Šta je ovo? Šta se ovo čuje ovoliko? Šta? Neko, da nije, ha? Da nije možda ovdje zaspo mali? Nije, nema ga ovdje na krevetu. Jel u? Ama nije valjda da se čuje dodale kako hrčeš, su vrata zatvorena. Halo! Halo, mali! Halo! Bud se konju jedan! Šta je ovo majmune, šta je majmune, što me diraš? Jesi to ti hrku? Pa, ne znam ja, ja se ničeg ne sjećam, bol, ja sam sad, pa sad spavu, do sad spavu. Pa čuo sam te dodale kako hrčeš, šta si ti radio sinoć pa se tako umorio pa tako hrčeš? Šuti, bol, šuti, bilo burno veće za mene, bilo joj, burno veće. Slušaj ovako, znači vrijeme je da idemo, spavali smo izgleda opet dugo nešto, moramo se obući. Vidio sam nam taj uzao lijepe pidžame, su dobre sine. Dobre, dobre, pidžave, pravi ono šmekerski, bolam, bolam. Ja šta nego, joj ljubi taj, hajde se ti presvuci, odo ja da se presvučem i hajmo do grada malo. Sine, halo, sine, da se obuku. Oj, vidi me, vidi me, tata. Vidio si dobra Maja, joj, jel moja dobra? Gledaj. Oooo, češ kupio to? Kupio sinoć na pijaci, ne veze, nije bitno, hajmo sine u do grada, znači, čuo sam da se nešto država danas, ne znam nija šta, ali hajmo da vidimo. Ja sam čuo, ne znam šta je. Tata, bolam, skontuo sam nešto, skontuo sam nešto. Šta? Na žene se leži na auta, tate, ja moram auto tebe neku kupiti. Pa, joj, pa nema, trebao si da o tom razmišljati ranije. Znači, ne može tako. Pa šta da radi? Pa sine, neka moraš se ma... Imaš i oni što se leže na motore, ti ništa ti nema. Ništa, hajmo, nema veze, nije vojedno, nema veze, sine, prati mene. Šta je bilo? Vid neki mali, ima neka krila. Koja mala? A plus ne valja vidjeti kako je ružna. Ne valja, ona da ti bude mama, pa radije bi da ti bude mama ja nego ona. Šuti, bježi tamo. Nemoj sam ti bit mama, molim te tata. Zar ti nisam dobar tajo, ode, ej govno jedno. Ideš li, ideš, dobro. Idem, bolam tata, izgleda da nas ova prati ova mama, joj, makni odavde. Vidiš kako, ne voli mačke sine, znači, alergičan sam mamačke, ove životinje, znaš. Češ bit na mačke, aha, na životinje, dobro. Pa zato sam mislio, oj, koji su gužvaj u gradu, izgleda da se stvarno nešto održava. Nema veze sine. E, ili ti treba, jesi žedan možda, hoćeš da ti kupim mlijeka? Hoćeš malo mlijeka? A bolje neku igračku da sebi uzmi. Kako ti, mano, ako me... Ti igračku, a tu male neke hoćeš ganjaš. Kako te nije sramota? Oj, čao mala! Oj, vidi je tata. Tata, valjala ova tata. Pa dobra je, baš je za tebe, tvoj broj sine, hajde. Mala, češi mala. Odvam nešto da mi priđe. Joj, sine, dolaz ovam. Ubit će nas neko. Vidiš da je u porodici, sine, znači, ima vjerojatno mamu, tatu. Joj, bježi od nje, sine, ajmo ovamo. Hajde da ti kupim mlijeko. Oj, tata, vidi balona. Ma kakvi balona? Pa malo prije sam treko, nisi ti za balona više. Pa odrastu su skoro, pa veliki isti sad, mamak. Ti traži cure da ganjaš. Tata, tata. Šta je, sine, šta je? Vidi, tata. Šta da vidim? Gdje? Ona bi nam mogla biti mama, mislim moja mama, tvoja žena, ako me razumiješ. Vid, stvarno bi mogla. Koja ona, liva ili desna? Bo ne mislim na desnu, tata vidi one i kolike. Ja, konta misliš na desnu da te sad nogom udarim u glavu. Šut, ne bi ja teb nešto što ne valja. Odo ja tamo da vidim, bilo na bila. Mala, mala, mala. Vid, neću i ona mene si. Mala! Jel mene zoveš? Tebe zovem. A ja jedina sam ja ovdje mala. Pa boga mi sveća od ove. Nema veze, nije bitno. Sačukaj sin. De mi reci ovako, bil ti bila naša, evo moj sin, bil ti bila naša mama. Mislim, njegova... Vaša mama? Njegova mama, moja žena. A? Da li si za? Bil bila mama. Joj, pa vid ga kako je sladak. Joj, papi. Jaj, pa baš bi bila mama. Bila bi. Joj, tata, sine, eto je baš mamu sad. Bravo, tata, majmune, bravo. Siđi mi z vrata. Nego, daj mi reci, kako se zoveš ti? Pa zovem se Marina. Marina, pa lijepo ime Marina. E, sine, bil ti da tebe Marina nosa malo, a? Nemoj, tata, da me iko nosa života. Što, sine? Uzmi ga slobodno, Marina, slobodno ti njega uzmi. Voli on kad se tako nosa. Joj, kako si sladak. Malo ga i proljuljaj. Ma jaš taj nek sladak, pa kad je moj sin. Mislim i tvoj sin. Pa naš sin. Pa tako je. Joj, mi smo baš sretna porodica sad, jel' tako? Jasno, jasno. Sine, pa šta si to uradio? Malo se tata ja usru, u kakiju. Usru se, makni se ti, halo, makni se od moje Marine, makni se tamo. Vidi ga je služan.
Sine ba! Kako te nije sramota? Od vam da te nešto kažemo. Šta je? Pa nisam kriv, tata, čiva sama proradila, slušaj mi sad ovako. Slušaj. Yeah. Dobra ova mama, pravo, ona mogla mama ono malo kuva čistiti. Pa to sine, pa na to sam ja mislim, imat ćemo da jedemo i da pijemo svašta nešto. I to, pa joj, vjeruj mi sine. Hajde da te presvuče mama, taman, ajde, ajde, taman testi. Marina, Marina. Molim, molim. On se malo ukakio. Ti bi trebala sad da ga presvučeš. Dobro, evo, hajde idemo. Ajde da vidim, jel ga uspjela presvuć, ma nema ona veliki seronja. Jesi ga uspjela presvuć? Oj, evo me tata, ja sam spreman. Jesi li spreman? Jel se puno ukakio? Pa, koliki je, dobro je. Aha, hajde, dobro je, evo, taman je vrijeme za spavanje, tako da morat ćemo sada da spavamo. Ali, sreća, sreća, pa imam dva kreveta, nisam onaj prodao drugi, tako da Marina, morat ćemo da spavamo na odvojenom krevetu večeras, ali nema veze, kupit ćemo mi neki bračni krevet, bit će to fino, reci sine. Pa ja, zato sam ja mislio tata da malo sredite sobom u vašoj tu. Ba sredit će, ma ti ću sine, morat sam spavat, šta ću ti ja, veliki sti sad. Drugo je da sti mali pa da spavaš između nas, veliki sti sad. Ma još da mi se ukenjaš u kreba, nema šanse. Dođi Marina, Marina, dođi dole. Alo, Marina, prati me dole. Idem. Ništa ti ne brni. Evo vidiš, ovo je ovdje naša soba. Evo. Dobro. Čekaj da ti pokažem ovu sliku, dođi ovamo. Evo vidiš ovu sliku. Ovo je ovdje, znači, sin moj, sinčić. Ovo je znači neka curca što je bio našao. To je bilo slikano prije možda 2 godine, znaš. Znači ovo je njegova cura, ba tad bila, znaš, bila kao fazon. Čuj ga što hrče. Ja sam se probudio jutros. Ne može hrče ko znači dodole se čuješ vrata zatvore. Nema veze. Neka, haj neko se on naspava. Dođi ti ovam da ti pokažem, znači ovu, eto, biraj koji ćeš krevet ti sad. Pa bilo koji, evo ja ću ovaj ovdje mali. Može, eto ti znači lez tu, ja ću da legnem ovdje i onda ćemo sutradan da kupimo ovaj krevete neke bolje i tako. Hajde, laku noć, lijepo mi spavaj i odmori se. Laku noć i ti lijepo spavaj. Aj, šta je ovo? Aj, pa je li ovo on hrče? Pa zar mala beba hrče? Aj, genetika je čudo. Ustaje, halo, budi se! Budi se! Šta je bilo? Što me budiš? Pa nije još zašto ti sanilo? Toliko hrčeš? Ko? Ma to je sin pa hrče, ti. Nisi ti. Ma i ti sin hrče, budi ga, odmah ga, još i prdi. Vidiš da on hrče, prdi. Katastrofa. Pusti nas da spavamo, pa tako je mora to, tako bi genetika je tu. Idi lez spavaj, naviknut će se ti, ništa ti ne brini. Lez spavaj. Oh, moj Bože. Bože, budi me bez veze. Kako sam se naspavala, iako ovaj moj novi čovjek hrče. Dobro jutro, budi se. Šta je sad? Dobro je, sanulo je. Ako on tamo pet me budi. Dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro. Idemo da probudimo našeg malog sina. Napravila sam doručak. Da li si gladan? Napravila si. Pa ja šta sam nego gladan. Jedva sam čeku doručak neki ujutro. Ajoj, nismo. Ko ti je to rekao? Nije, ti si se nama svidjela odmah od početka ko mama. Ti si lijepa, fina. Ajde, evo ovamo ti je, nisi ti vidjela možda njegovu sobu. Niste mi nikog sine, pokazali sobu. Bud se sine. Halo. Dobro jutro, ljubi, sine. Daj, sine, bud se. Oj, pa što me opet probuzite, kakav sam san imao. Kakav san, pa pusti ti snove. Ima, mama napravila doručak, sine, znači ima da jedemo. Jesam. Napravila, joj sine, da čekam da probam doručak.